哎呀，说到一万那么你上面你哦，你一上我说的，哎，你上天我的妈，哎呀，说的来呀，我这上就是不理解了，那不理解了。Da si doktor išla? Vidite što je pomodrilo. Baš se pomodrilo. Pa jel te boli to nano? A ne boli ovo. Boli kud je crno. Oh, kad ja pogleda, na ruci vako skočilo. I nisi htjela doktora otići? A biđe, kakav dok. Kad sam pogledala koljeno, vako naburlo. To je... Ja, ja. Kako kažu, stara, ona kažu, ono... Ja kažem, trebala sam ti koga naš da malo ti izmasira, pa neće. Ne da ona to svako. Ne da ona to svako. Prijatelj emisije Zlatna džezva. Prava bosanska kafa. Dočekam da mi kod... I ono da se čuje, ono da sam, kad se ono srče. Da miri se, ja. Ispeće kafu. Ja. I da se dočeka u svojoj kući. Ja. Peču, pa, mlade kad dođu. Jednu noć, ono i... Hoću skloniti ovu. Ama sjedi. Nosi sad, ne treba. Da se ne grije, jel? A da se ne suši tude. A još trebaš izvati, još. Kome? Izvadla sam njima. Aha. Ima i ovaj nerminu tu. Ja, eto. To je to. Ja. I tako veliš nano. Tako. Znači sad se malo ovo smiruje pred zimu, poslovi. Ja. Pa mi smo u poslu non stop. A ja, jest. Ma eto ja se vrtila cijelo jesen. Cijelo jesen ne bila no šliva malo. Pa se sušilo malo, peklo se pekmez djemovi. Onda sad jabuke nisam da ruše. Kako ste sitni? Nisam znači, zadušen, ni ja tukla, ima, evo i baklava. Tukla nisam jabuke, ali jedna vidiš natrgala, vidiš ona mogu ne vidio pakete. Sam tam pune gajbe. Ja. I taču, nema mi ko pes, nema mi ko rate, to ću, ima, a kad zatreba, mora se kupiti. Da ima? Ma ja da. Je stado naraslo? Naraslo i smakla. Ja je ona štala prazna? Nije, ostavila imam četvero. Jarac, utišla ona. Skoro je ni zaklala. Zaklala jednu kozu, onu bijelu kozu, što kaže ona mala kravica, sebi ispekli i jedno još jare. Ostavila dvoje, oni mlađi i dvije one koze, četvero. E, vruće, ja. Znači, hoće se proširšta, proljeće? Neć, dosta mene. I ovo mi je puno, dosta troje, ali to ne idem, žao mi one jarnice lipe. Pa ja nema, jedna ušutili su. Aj, ne znam. A šta ti zatvori, oni su ušutili. Ja sam bila radi sebe, et. Dobro, pa gdje. Pečenje, zakoljen kad mi prahne, mlijeko. Imaš svoje što najbitnije, ne moraš po mesnicama hodat, ljepote. Ta iba nam je opet, a ja podsjetim, znači, žena domaćica, udovica, koja, kako da ja ovo sad sročim, ali pozitivna stvar, znači koja u ovo vrijeme kupuje zemlju dodatno na selu, širi imanje, širi se, znači, dok se mnogi bježe sa sela, ta iba se ovdje širi, kakav. Ali to je aferi. Ja sam posla vidla od ovoga. Naravno, naravno, naravno. Ajde da je... A imaju djeca, imaju, ali... Imaju ovdje kome? Ma ja, imaju, Odselilo ovdje, ima seo, bio ruteljom, pomerle, pa nema zaraste, bolam bašća. I uzmemo mi, još kada je svekar bio živ, mi smo pitali, ali to cijeli 5000 poskupo. Kada je svekar mogo bi dati 2000, ja opet dala 3000, onda očistili, sad sredili, fino, ogradili, posjekli, sam jedna još jabučica ostala.
uz naše tude, širina. Ja sam, ja sam. Ma ti si kraljica moja. Jesi ti izgledala tam sve? Hej, nemoj da zaboravim. Kad budemo na kraju, posalamljivat ću. Ono, ono, dvojicu moram posalamiti i tebe što ste me salamili tamo ono, kod kuće, kod moje kuće. Ali ova... Kod nekog Hana. Ja, tamo, kad ste išli. A jesi vidio kud ste išli, Anama? Da. No onda sam ja sve džubre na sebi, na ledima nosila na nama na njive. I džubre na njive, jel? Da. Sam nigde ni njiva, ne, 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 ništa. A mjesto se zove... Nema sela. Mjesto se zove gore, kada spopne, Previla. Previla, ja. Ja, a selo Memčić. Selo? Nema nigde sela. Selo gdje ima samo jedan stanovnik. Samo ja, jedan. Ja, samo jedan gore. Mešta to obade. Ali on je čini najviše tu zbog stada. Pa ja, ja ne radi nigdje, čuva da. Koze. Ja. Čuva koze. Onda konaj... Selo od kojeg su nastala, onda je mnoga sela. Selo od kojeg je Begov Han nastao. Ja, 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 ja. A sad ga ja. Nema više. Ja, sad ga nema više. Arabija, kad si bila mala, ja. Puno bilo. Znaš, ni, nisam ja onda ni rođena, ni, ni odrasla u onoj kući. A si radila tu, et kažeš. Jesam radila. A bila gor, najvišlje bila čezakla na velika da. Kuća. Pa ko, što je bilo na pola kuće, jedni stanovnici u drugoj pola, drugi i tako sve. I gor sam se ja rodila i gor sam se ja i odrasla. I gor sam započela i poslove. Od osme godine ja sam... Ona išla u drva i donosila, hej, Bože sa, hej, kad mi nam padne. Ne daj Bože, više, više. Jel de? Ma ja više. Nisam se satrao, ma ja ne znam kako ja ikako, no, hodam na nogama. Kako si ti plesala zadnji put kad sam bio? Kud sam ja sve živo nosila, šta gostaje, eto, treba nositi. Sve na ledima. Pa onda konaj, pa svijetu. Što je s tebi svijet uradila. E, pa u mene bi otac rahmet mu duši. Ani naredi se negdje odasmo ni na nadnicu, ono, znaš, da pare rad nekom. Pa odem sa njim radim. Pa nema, ej, dragi, ova. Jaj, kad mi nam padneli most. No, most u Begovu Hanu bio žičanijeni most. Ko viseći, jel? Ja. Bila daske preko žice ovako sa krajeva. A kad ti sad ideš od tuda nosiš nešto na ledima, kad doješ napola, šta čini, hoćeš upast, haj moja majka, da mora stat. Onaj, ako još ide neko drugi, pa kad te zalila, i dragi. Nema ili mi mojice? Nema. A nosiš brime sjena, u mene bi otac ko nije imao zemlje toliko. Tamo na noj vili, tamo iza gore Višenog mosta ima vila se zvala, ima tude bili kapedeci i svašta. Tude, tude kupi sjeno za krave. I tuda onda i, valja ići nosit, valja ne na bremena, u bremena svezat i gdje je gor vila, gdje je gor je svi omeći. I koliko puta danas on mora tu da prenese sve? Pa, možda i dva puta. Na dva puta prinesi. Ma jo. Tu prič. Dosta je samo pješke praza. E, kad pojem neko ja. Oj Bože, nema ga, hvala Bogu. A ta Previla je ovako. A? Nagib. Ja, ja. Ma dobro, ja ne znam, napravili cestu, nije ono prije bilo ceste. To je iz tvog sela kad si ide gore. Pa ja, ja. Ja. A kad dolaziš nije iz Begovog bila... Hana. A, po to ja. Tu je Nagib. Ja. Jer tebi daleko bilo ovdje. Doći? Ja. Nije. A jel da fino? Nije, nije s autom, ja. Začasno. Ja. Šadi ja. Zna put, tako ja. Da smo mi pravac došli. Evo kako to je prvi, ne znam. Ja lagano, nisam sad pude zavodio, sad nisam žurio. Nek nije. Jeste, ja. Nije poranio na ono što ko najbitnije. Ko je žurio i vrat slomio. Jest, tačno. Ja. Lako sam. Ja sam žurila i vrat slomio. Zamal. Eto, zamal. Zamal. A ti neće bilo si ovdje pri poku? Pa već prije par mjeseci sam bio zadnji puta. Ja. Friško. I Rabija ovdje igrala kolo sa omkom. Ja. Ja.
Meša je sam preskočio. Da. Meša je razvuko harmonika, a njih dvoje u kolu. Inače, Adnan je napoju, što smo upoznali, Meša, Mehmed i Omer. Dobro. Omko, njih je Rabija zatekla, znači sad godinu sa dvije ovdje starosti. Ja, oni su meni pastili. Odhranila ih. Ima još jedna ženska bila, ona je udata dolu u Begovanu, pa živi u Zenici. Ali ono, imaju odnos, imaju ponašaj, znači kao rođena. Yes, ja sam yeah. On to rekao majka, pravo. Ja, nije, nije. Kako oni pričaju vola, o tebi? Vala oko i majka. Ona samo rodila i ja. Baš je briga. A ti ako hoćeš, ko hoće nek rani, ko neće. Troje si zatekla, je li tako? Aha. I troje svojih je, znači, troje svojih rodila. Uz njih odhranila. I to sam ja sve zajedno hranila i tako sve. Svakaj. Sve za onoj staroj kući. Onda, nije ovdje da ste nijedno rodili. Nego ova ispod ovdje. Ja naredio kapa da pokrije mogu da se ne suši. Šta? Koje? Ja. Rabija, jesi probala ovu zlatnu džezu? Nisam još. Hajde. Ovo je draga Nana. Nije, da probamo Adnanovu. Daj mi Adnan neko. Smijemo i srknu, da li je kulturno nešto? Možeš, naravno što ne bi smio. To je merak. Po bosanski. Au. To je boli me prste. Obrizala se, ja sam mi naoštri noži. Zna i Džeko šta valja. A što neće valja? Jel da? Ma zna, svak to valja. Ima i toga? Ma ja. Ništa se ne čuje mlijeko. I kažeš hozi. Uh-huh. Probaj, mi sam mi ruvni nakon. Imam šta. Nikad niko ne bi vjerovo da je. Da nije onaj... Kakvi sir bi rekao da je krav. Ja. O, zato su i koze, ja kad sam ušao da snimam ko aptek. Pa to je to čisto. Ja. A i ovdje je zrak. Male, one su debile iz tu lutve. Narasle. Ja. Jesi vidi. Šad, ja ne znam sa šta je ukusnije, da li je kahva, da li je ova baklava ili krope. A ja ga pustio, znaš, nek sve pruba. Ajmo, daj, onda za teba da mi sir izriže ga. E, znao sam ja, znači, rekao, sad ćeš vidjeti suhovina ili je sir, nešto. A to mi nisi rekao, ja bi njima kozijeg da probaju. Ja, vidiš. Ma, pa koga? Al donijela. Kog da se prova, ne? Ja, pa probao smo mi kozijeg, sad sam i to. Pa jesmo u životu, jesmo. Ja. Mog sira. E, tvog. Ja tad nije bilo kad sam bio kod tebe. Nije, ja nam je. Ja kupila, sinak mi žena donila na, naručila ja baš. Kaže ona, kako ti kutite to duć? Ima ovu staru muđe mi jadenicu, a kad ti pustim ovako pridmrak, ona podo i sad mala leti materi. Jo, jo. Pol litar i po dva, eto sičić fin ovako usirić. Sad jem dole jednu zenicu, što sam nalila mlijeko. Nali, nali. Ma mole, ja ne... Ti zalio ti! Zalio i za ono... Pa da... Jedno bijela nano. Ja, ja. Joj, joj, kako. Na toči. Na toči, na toči. Hoćeš ti šadi malo mlijeka? Neću. Neće. Zaprkat ćeš se. Ne, znaš kako ja kažem, neću da pokvarim kahu. E, ja, ja. Sa mlijekom ovim neš pokvari. Ne, siguran budu. Ja sve sam jutro popila crnu kapu, ali... Njolde. Ma, ja ujutro ne sebi, ako nemam skuhanog mlijeka, kad pomuzem, procijedim i u šolju stajem. Ma isto mlijeka. Pjena da je odnosno, ja. Nek prokuha. Ko to je ko šlagirana. Ko šlagirana, jel da te ide? Ja. A šta ti podje priča za ovo, šta ti je sad drugačije od prošli put? Pa nije drugačije, ali nisu mi orasi ne valjeli. Kukana orahe, kasnije, ja. Orasi nisu... Onda i mlijeko mi nije friško bilo, rekao po kvarću džaba pitu, nike orahe ubacila. Kad mi je to nije loše, pravo je fina, ja. E, jedno večer ja ti pošla pričat. Jel, Rebijan? Ha? Zegrin ti sir. Ja. Ovaj... Kako pozna? Pozna ono... Ima i one tu, jel da je... Koga ja donosim. Ja. Onaj... Bila ovdje ja, ne znam je li još neka bila sa mnom. Haj! Nije niko bio. Eto ti curice je umrak. Haj, kaže Rebija, hoće ti doć mama i Zehra. Pa hojnju ruku neko dođu. I one dođoše kada se klanja akšam i sve, dovedeš se, idu ona ja, ide sve jedna po jedna, kad su oni sa 5-6,
Kaže ona, a ja se samo nasmija. Oj, kaže, ni dragi Bože, ni, jesmo ti mnogi. A ja tu ti, ona je rekao, nek ste vala, mašala, rekao mašala. Ja tu kona, ona ti snimo, kad ona borla, ni upale tasnice i ne šolice. Ona... Dobitak. Ja, kaže dobitak. Mm. Ja sam vikala, mašala, maša. A hvala vam, da ste zdrave žive, kad vi me ne izbjegate, eno, starijeg i ovako, znaš. I obiđemo. I da obiđete. U mene ide sve, i staro, i mlado, i sve. Ovo su bili mlađi što je upalo, ono, borila. A su oni djed i nena. Koji? Pa što je oborila? Da sam spomenula malo. Aha, ja. Da, oni su rekao mlađi, ali su opet djede nena. Ja. Imaju titul. Ja. I rekao, dragi Bože, u mene da pravunak se da oženio, a ja nemam, tek pravunoče jedno malo. A čekaj, ko, a ja starija. A ti starija od njega? Ja. A nisam najmala odmah djece, nisam išla tamo. Ali znaš kako su mene, ovaj, kad sam bio tu prvi puta, malo zbunili, kažu, ima ovdje, kaže, meda. I ona izašla napolju, stoji Mehmed, a on je udovac, isto kao ja, ona. Ja, i kaže, a ima mi djeda. Ja sam stao sad. Ima djeda, ima meda. Nisam sad bio siguran, rekao, možda, rekao, cijelo vrijeme snimam ženu, kontam udovica, a ima čovjek. Tu sme bila mi, malo trzmala. Ja. Jes pojao mir? I kad je mir otišao? Ja sam ja uvijek. Najmanji. Ja sam uredila, sam je stvarno, samo je malo nešto, povrata se malo. Ja odmah kašikicu jesti, dobra, odmah meni lakše ići. Inače, onko je vrsni pčela. Aha. Ja, onki ja. Med je, ja moram reći. Ja, jest, dobar, da. Ja opet ti za toga. Gdje je sol, bi ja da malo posolim. Je li bilo meda ove godine? Solila sam, ne znam ja slan. Nije. Ne malo, eto. Je rekao ove godine bilo meda? Pa bilo, ja ove godine jesmo. Ovo vi ste na lijepom mjestu, specifično. Je li ovo urti? A, jest, jest. Ja učao... Onda nije soda. A, nije, bo, nisam su. Nisam ovo začurala. Evo, soda ima, namo, nisam je ni... Nije slano uopće. Eee, biće ti slano. Ja, soda na jednom. Otišati u sirutku, nije slano, ja probam. Biće, ko nikad je majstor kazone sole, pa i majstor razbo, sašao, pa posolio grad. Ja imam, će biti to. Nije, bo, na slan, probam. Evo, nije. Otišlo u sirutku. Aj, nano, ba, opraći. Ćemo ako bude prisla. Ja. Prevrnut ćemo na dunji. Aj, mora, ako bude sirutke. Ja sam otjeđivala, ni prišak, ni sinoć, omrak. Ovo nije kozi, jel? Nije. To je kravi. Domać. Kravi, domaći. Nisam, Ljuka. Znaš šta sam, lijepo je u bila rekla onke da mi kupi onoga... Linana. Paširanu mjesto, da napravim nam ono, zavitke piste. Nisam imala gdje kupiti onoga mesa, onoga piletine. Ko nikud ne idem, nema ovdje ništa, malo nekad unekad donesam ništa, zelen donesi piletine. I ništa ne napravi, rekao, hej, ja, jest mi žao bi. I zato si ti uranila? A samo slatko! Baklavu! A ja dostajim! Ja! A stvarno, kada sam nazvao, rekao sam sat vremena. Jesam ti rekao da će biti kraj? Ja! Znači nemoj mi soft pre, nemoj mi... Ja! A nije, ne moram ja to tako. E, tu. Ja hoću da počastim, jel da? E, zato, znači, ni slučajno se našao u treći, hej, spremi. Jer onda ne bi imao gdje sjest koliko bi ona sam bilo. Znači, to bi pohode bilo. Ma ne, ali ona ne bi sjela. Ona bi samo ustala... Znaš šta sam, čega sam ono meso naručila, fašira. Tila imam želju ni poje sebi, ni lukovicu. I nije stiglo meso, tek se otoliš kada je došao do njega. Ej, Sogan ti doma. Si uranio omka. Ostavio ga, kaže u frižideru. No, ti donio lijekove, ne onda što je zaboravio. Jest. E, dobro je. To je puta i zato ga došlo. Pa dobro, ja pitam za onaj pa da, dan jest, kad sam bio. Jest. Kuka meni rabija kaže, nema mi omke, nema mi lijekova. Omko došao, kaže, donio sam ti lijekove. Kaže, da. Kaže, zaboravio kod kući. Ima, ponese voće, ima svakakvog. Ima grođe, ima
banan, one... Moja ta iba, da tebe nema. Ona još ne bi sjela s nama da priča. Ne bi, hajde nek se. Ona još ne bi sjela s nama. Ja sam mlađa. Idi ti na meću, ona ima zjela tam velika. Na meću, ima mandarina. Ona ima svega na stolu, sjeli smiram. He, a daj mi, he, ima po stepenicama u kesini jabuka ja probala. Evo, prosu kahu. Kome, njima? Ja, da, pa ćemo namećati od zgora. Pa vidiš što sam imala dobru jabuku, oni slatku, ona je ko šećer, a mehka je jest, ne mre bi bolja, evo ovdje, a ona kam je, ja, daj vam meni. Da ona vidi. Da ovjeri. Daj mi zjelu, daj mi zjelu. Koja ti je bila? Ova je lova. Ova, evo ta je druga. Sam mislio Dunja. Nije, ali joj pomirišu. Nije ove. Ovo, ja mislim ovo, Dunja kad si zove. Čekaj. Ovo su one slatke, jel' de? Ja. Ja lijepo, kad se, ja najvolim jes kad je stignu, vidiš ti. Evo, pogledaj. Evo. Hoćeš ovdje na njih? Eto. A uče ćeš grođe, da, ima tamo i djela za grođa. A sad ću nisam ti nam pripremat, ništa. Znao sam šta nas čeka. Od prilike. Pa sam morao kulturno zaprijetit, nemoj. A nije nemoj. Te čekala, evo mu pojede, Ado, pa nešto pokaja. Dugan, samo ćemo donijeti njog. Miriš u životom, jel? I ovo su slatke, ali ovo su potpuno. Ovi kako ima šar, gledaj ovo. Vidi, opet posebno ova druga. I ovo je... A gdje si ovo nabrala? Je li to u bašti? Nemoj reći da i ovo rađa u tebe. A ja kupila druge, a ote je mlada doma, pa mi se nisu svidle. Sinoć jednu pojela, ne valjaju. Trebala si one moje, ne sitnije. Moje je bija. Oprosti, mlada. Ej, ja sam ljudi. Oprosti, mlada. Ja, Zari, eto. Neću ti više nikad donijeti. Na ljudi će se. Pa dobro, nije ona znala. Daj mi se neće donijeti. Pa naranđu. Rekla si da se nije svidjela, rekao neće više donijeti. A nisam rekla pri njom. Pa sad si evo rekla, pa će čuti. Ovo su mandarine. Kako nisi rekla? Ma ja ne valjaju ništa, suho. Nisam kaže rekla pred njom. Suho, nema, ne valjaju se zvaka. Pa ne, džaba je, meni mora, ja moram se goditi. Mora biti specijalno da se lijepo žvače, znači nemoj mi suho nositi. Eto, jel tu? Da. Evo. E, djete, kada će popit? Šta hoćeš da ti sad donese? Djena je... Znači, sto je pun. Ja. I evo sad zamisli, jabuke, pa zamisli tvoje, da sam rekao još. Da spremiš. Šta si još govorila da ti donese? Ma nosi ti te banane. Ovi, naranče. Ja. Vrati! Sad ti donesi! Nesko, vrati, Nesko! Donesi novu. Gledaš, ima srkni kanjer. Koga? Ja, aj stvori. Koga ne bija? Evo, napojim kolijem. Aj. Biu. Piju. Vidi, vidiš što mu izmeti. Morate mi jedan drugom, dabaj. Šta ću, nema meni prečeg nikom. Ja, nema. A osjeća se i krivim. Ja, šuti. Ej, nemoj da krivim. A, mora reći. Nema. Nije nužda. Rabija. Nije nužda. Nije nužda. Nisam ti imala nesreću s nogom. Kolega nam je imao. Oh, čega? Poturio je nogu gdje ne treba, eto. Aha, da nije rekao upao ili da nije s kolima što. Auto mu prešlo preko nogi. E, majko draga, imala drago djete, jel ostala ispačena? Čim nano stoji i dobar. Ja, sad ja pitam već. Ovdje nano pregazio. E, nije valjda. E, pa kuća se da... Ja imala ispač kolegu. Zato njemu sad izmeti. Aj, majko, mila i draga. Zato on sad igra oko njega. Ja, bolj, da ga ne bi tužio. Nije tako, nije. Ćemo spustiti ovdje, evo. Moj, evo. Ko je donio, onak i nosi. Yes. Nije, dobro je, vidi koliki je maš. A jesi zoma nož? Morao smo na seru iz gum provjeravati. E, zato ti nisam dala otići. Eto, ta Iva svidla. Uglavnom, moja ti, bolje reći ta Iva.
Eto navijamo. Ovdje se znači... Zamijeni mene! Ja. Uglavnom, evo, kolega nam je živ, zdrav. Ej, ja drago, djeti. Dobro je prošlo, dobro je prošlo. Sreća jaki, sreća. Kako, nar, kako ostao živ? Sekunda, znaš kako to bude. Namjerno je moja nar. Ajde, hej, ovakvi čovjek neće namjerno. Neće. Ba, što je Allah stvorio, ma ni nema me se čini nikoga boljeg, ni, ne znam eto kako. Hvala ti. Hvala ti. Da se živa i zdrava. Boga mi. Ma ja kažem uvijek, oni su stvarno, oni za narod ne mogu biti bolji, eto. Zato ja nikad nisam izbjegavala ni ružne, ne valjale narod, ni a posebno ko je pametan, ko je novo, znaš. Milina je ovdje poslušala kad neko pametan. Eno šadi trije. Eno nam više glede. Eno to je razvijela pitu, jel da? Jes, poznala si je. Ja. Otišli smo Adnan ja malo da je obiđemo. Ja. Bili smo. E vidit ćeš u sljedećoj, ima još jedna priča gdje su mu se usta skupila. Kad si mi ustao u tačku, naravno. A ja, konje, evo. Sirovo skorušuje. Ne, ono je zapitan. Nije uzrela bila. Eno i dole vidiš. Namjerno sam je to nekako nadali. No to je su zdolene. Ali nisu sve, ima zreli. A šta je ono dole, oskoruše? Ja, oskoruše. Ima oni koji su nadošla, ima i muškova. Ma ja, već. Ej, oskoruše su... Ej, čekaj, je li tebi 80? Sad će u proljeća ako budu. Da, pa tu ste ti i Mina. Mina je malo starija. Ja. Mina je malo starija. Sad će ako budu, da ja. Samo daleko je ona moja, Rabija, da vidiš puta do nje. O, jo. Do tebe, što vozimo. Ja. Tri put duže. Nije možda tako daleko. A ja mislim blizu vas tamo. Nije. Kako? Višegrad. Višegrad pripada Crnoj. Znači Sarajevo, pa i Sarajeva tamo. Aha, ja, prema, Višegrad, prema ja. Žep i Goraždu. Ima Višegrad nekakav, ono, ko selo. E, ima i selo. Kod Kaknja negdje. Ima Višegrad. Ja sam to uračeno. E, nije. Ma ja. Nisam upratio samo imali ovdje ljudi u selu. Ma ima ljudi, ali eto, nema čudi. Fino, jel da ima? Djece je slabo. Ja, nema čudi. Ima, ne rađaju se. Ja, slabo. Eto ima, da duše, ovo je ovdje, ovog mog komši ima troje mali. Ima tamo odmah donja. To su oni što s motork pali onda, jel? Ima još jedno. Nisi još ni prohodila motork pa... Ima još jedno i za nje, još jedno prohodilo. Još jedno, Ima. A ima i za nje, ima za nje jedna mlada, ima još jedno malo, a ima momak čitav, ide u srednju. On je ja. Ali eto, ima djeci. Još ima graje djeci u selu. Ja, ima ovdje. Ja. Šta je? Boli prst. Opržila se. Ma ja, opržila se malo. Ma boli me i ovi, a najveća sam se obrizala, vidiš. Ne si padna, jel? Ja. Ne znam ja, Dano, jesi ti još kafe, ja ne pitam. Ja neću. Postili bi još. Ja neću. Pa zar ima još? Pa ja mislim da bi se mogla još jedan... Pa da kamo, ide ugri, ona me je momku, ona mo. Čega? Hajde. Ona me je... Neke pamunali, hajde. Kamo mu te čovica? Evo je tu, je ona tu. Aha, a ja, gdje? Ovo je gore na frižderu, ja sam pamunala. Eto, nek ti spomeni. Snašao se on, boga mi. Ja, nosi ti to. Snašao se. Adnan, je li dobra baklava? Znači, baklava je hiljad jezik. Grčka baklava znači na rabiji način. A to je na tvoj način, Ano, je li gdje? Na moj način. O, ja pravim očorke, je li pravila ti žena? Očurte? Onako očorke što... A, odokativno, ja. Ja reko čurta, reko šta čurta? Odmah, kad čujem čurta, odmah... Aj, čurka! Oće, gdje izvadim mu još, Adnan? Neću više, Nan, uzijet ću još jednu krofnu i to je to. Aj, ne mora pred kamerom. Ja, može ja morat ću kasnije. Eto, imite za sada... Odmah će se naći neko da prigovori i reće, vidi ga samo jedi.
A gdje je briga me, šta narod govori? Pa možda će se ona skirati. Meni su samo... Aj, nemoj, reci. Ne mere. Nije dobro, jel? Ja mislio nešto za TV kanal. Nije. Nije dobro nešto kod nas, jel? Nije kod mene. Aha. Htjela vam nešto da kaže, pa. Ima naroda. Ne mere, ja. Ima naroda. Dobro. I to moram naroda. Nije se rodio koje narodu god. Ma ja, nije se rodio koje narodu god. Pa ja. Kad pođe ona reći to, jebote, kako onako ona žena? Ma nema, iz Gladevića ona. I reko to, veljara bi di ono, ona. Ma sastavlja, znaš, riječ, po riječ. Još sad nju snima, ono, u Gladovićima. Evo, kušam se sjetim kako se ona zove. Hajrija. Hajrija. Haman Hajrija. Ona stara. Ja ne mogu da sjetim se ko je. Ona pjesme, ona je nešto izmišljena. Ja bo ono šta govori. Ono, rekne jedno, pa onda sastavi još nešto. Svi gone modu, svi gone, sve hoće nešto novo, ali pobro to nije tako dobro. Kad se sjetim kako je prije bilo, suze mi kapaju u krilo. Ne mora niko u džamiju ići, ne mora klanjati komšije i će ga do kabura pratiti. Da će ga sa ovog ostaviti, on će tada račune pologati. Ja. E, Igor, kad pođe se one ceste, okuke, jesi vidio koje su okuke? Jesu. A tu ste negdje? A nije, Boga mi, u nas su samo dvije okuke. A u njeha, mi kad smo išli jedne godine na otvorenje tam, a nije bio ni put sređe. A bio si, znači, gore u Gladoviću. To be, ja robim, nema... Sad okreneš, sad opet tam, ja, okreneš, sad opet. Što je jedna za druge? Ne znam jesmo napravili put bolji. Pa eto, ne možemo reći da ne valja. Jedino ova vrtača gdje smo snimali tu priču, nije bilo asfaltirana. Eto, ovo sve ostalo je odlično. Me boli kudeno. Da si ti doktor išla? Vidite što je pomodralo. Baš je pomodralo. Pa jel te boli to nano? A ne boli ovo. Boli kud je crno. A ja voda, kad je modri i kad je... Kad se boli kud je crno? Ja, vam se voda ubila, vam ide. To je samo podloj tamo, da. Ja. Kad sam ja noć unišla u kuću, nisam odmah vidjela da je oteklo sve. Kad sam sve skonjala i stribila i oni otišli kući, bili oni drva na dovukli, pa im ja ispekla tude kapu i ja samo da krenjem od njeha, da reko da ne sjedim nako džaba. A na odreko one jabuke ne struhle, onda mu potravio, no, a idem tuda mu brdu, onaj svuku i bacam svašta i kaže ja. I krenula brzo, one pa početene obula, bili oni debeli čarapi neki. I kad sam krenula, rekao da je bacat jabuke gore i na kamaru nek truhnu. A oni ostali piju u kapu. I ja gor sam malo krenula, kad je zakvačila papuča, kad sam ja prehnula na ovu stranu. I rekao, šta ovo bilo? Zvala ona mene na prilo. Aj, kaže, vamo, što? Kaže, ja slomila nogu i ruku, ha? Joće, stvarno, kaže, ja. Da si slomila, jel? Mo nije. Ili zezala? Zezala me. I sve uradila i unišla u kuću. I klanjala akšam i sve. Pa kad je ohladilo te, onda, aha. Ja. A kad ja pogleda, na ruci ovako skočilo. I nisi htjela doktora otići? A biže, kakav dom. Kad sam pogledala koljeno, ovako naburlo. Kako kažu, stara, ona kažu, ono. Ja kažem, trebala se ti koga naš da malo ti izmasira, pa neće. Ne da na to svako. Ne da na to svako. Još oni! Ja. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog?
E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, a i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.